Ćao. Juče sam ovo snimao. Šta sadite tu? Ovo su lale? Ovo su milovanke? Da. Kako ih zovete vi? Dan i noć. A tu u drugoj polovini šta ću ja sadiš? Toplane. A? A ono tamo što je zemlja samo... Super je. Da. Mnogo je lepo. Lepo. Da. Pa kad si došla, rano? Rano, da. Ujutro ladno. Jesi. Sad spremaš za sađenje, a? Da.